Ćemo da igram Brawl Stars. Snimam video. Drugi napisao komentar. I evo nas, bulom igramo. Nadimo neki da napredimo, ok, ništa. Ok, pomažemo u bet. Pozdrav za Sinišu. Koji mi je napisao jedan komentar. Subscribe se na Lukas kanal. Ne treba, ne treba. I na Neca. Ljudi, ali moguće. Plus jedan trofej. Ljudi, uđi u moj klan. Ljudi, uđite u svi moj, u moj klan. Eto, mene je friend, nemaš mene za frienda, bio prvi, ja imam ljudi 6150. Ok, ljudi, učite u moj klan školska roja. 1, 2, 3, 4. Čuti ti! E, ljudi, ovo s neke reklame. Dajte, svi dislike. A vraćam. Služajte, ona je ženska, ja sam uska. Morate moji mi staći da to uđe. Obrata je reka. Mamo. Mamo, drago. Onda meni drož može povući. Okej. A vješte. Jebem vas usta. Kako se zove ovaj... Gebik. Momak. Slušaj! Ne, kako se zove tvoja ljudi, kako ih nazivaš? Jel. Ok, ljudi, evo opet smo tu. Nastavljamo. Glupi Brawl Stars. Ajmo, češko. Ako glup, što da igraš? Ok, ljudi. A ljudi, vjerujem od cool times. Vjeti te pa nije. Čuti ti. Ok, ljudi. Samo treba da sakrem už bolje. Trepam se, sakrem travu. Thank you.
će. Čuti, Drožo! Tu je jedan droge. Okej. Okay. Ljudi, niko ne igra. Choice. Okej, imamo Leona u šoku. Okej, ljudi, ajmo opet u bet. Я вот олик бежи от меня. Окей, люди. Поздрав топит много. Сидишь у другого, он мне написал комментар. Он мне написал комментар. Ok, ljudi, dobit ćemo 4 trofeja. Ja 2, 3, 4. Ok, neko mi posto... Ok, ljudi, ima ova rosa, pa možemo da krenemo. Time to take care of the weeds. Šta ovo priča? Ja. Zaprate me, ljudi, svi! Na YouTube-u. Ajde, rosu. Ok, ljudi. Ok, ljudi, ja znam, htio da se... Ok. Tu je ovaj barli, aj kola. No, reši ga, bolno, reši ga! To, vrate! Ubi! To je barli, ja. To, vrate. Aj sam još ovoga tu. What the fuck? A ne, ljudi! Pored mene je moj rođak i on isto igra Brawl Stars, 1, 2, 3, 4 se zove. Ne mogu sama, ne mogu sama! Ljudi, raći u utorak, otvarat ćemo sličice, FIFA 365. Okay. Ajde, rosa buna. Što mi je bilo sličiti telefon. Hiluj se! A ne! Ljudi, mrtvi smo! Ajde gor! A ljudi, jel mogući ljudi? A ljudi, jel moguće? Okej. Ok, ljudi, to je to. Što se tiče ovog klipa, ako vam se svidio klip, lajkujte i to je to. Subscribeujte se. Thank you.